Zato što će prihvatile da ono sve ovako sve, sve jel? Ja ovako i onda zakuca u ovoj to i to ti to, ne može drugačije. A ima ti još ovih? Ovih? Da. Ima, ima. A trebaš još ovdje ovako. Pa znam, imamo još. Nije, ima da se izvoli. Ima još, ovo jako uđu. Bravo. Još dva ođe, još jedan ođe i to ti to. Pa, lepo si ga razvali. A? Pa jebi ga, brat, pobudio si. Ko su dobili šaraf? I ovdje još dva nađe to. Ima mi još dva. E. A ja sa druge strane isto da stavim. Dvora, da. Da. To je ostane kuca. Da, sad izgledamo u kutiju. 8 i nešto sad. 7 i šta? 45. 15 do 8. Damo nam problem. Sad ja ću. Znači gdje ti je nas za vjesaj? Za vršnog da kupio se u bati da kupili mi za mašinu. Ja ne bih uđe. Uspio sam u životu, tako misle svi. Ne idi. Imaš tek sad. A šta se vas, šta si ga podio, šta ćemo raditi? Da ga fiksiram. Dobro, druga strana. Što? Moraš, brate, moraš da trljaš da ne dobiješ onaj čvor. Ja možete, komisi, okej. Okay. Čekaj, sad se vidim. Da, približit ćemo ono što ti rekao, moj i njeno na ovako, između tebe i nje ćemo napravimo prostor, jer ja između mene i Magdalene, a moj i njen ćemo ovako napravimo razmaka malo. A ti pa sad nisi prelazio tamo. Ovdje? Da. Nisam. Okej, okay, onda možem ja ovdje i ti tamo. Okej, okay. I još nešto. A nisam pitao da napraviš mi novo ovo. U redu. No. Dobro. Ja, brate, da je ovdje. Ima više da mi... A dobro mi je što puštaju muziku ovako, brate. Znači, stvarno, kad me izbaci neko iz takve, nisam normalan. Majke. Pa i mene ako nešto zbaci u takata, nisam normalan. Ja sam razgovarao s tobom, sa mnom sve na priču možda reći. Majke, nisam te dirao, tako bilo. Sve ćemo pričati najnormalnije. Dobro, sad nećemo imati problema, sad ćemo namestiti sve lepo. I to je to, hajde. I novo ovo. Ajde, samo nabili dasku neko ako imaš. Pa nema. Naću ja, ajde. Najbolje je bez reći dobro i sreće ne pravi, ja sam živio.